Gospodine Petroviću, vi ste mlad poljoprivredni proizvođač, ovde smo na danima polja kukuruza. Evo da kažemo, kako vi ocenjujete ovu godinu? Krenulo je na početku dobro, a onda je suša verovatno svoje učinila. Ali da čujemo vašu ocenu. Pa jeste, suša je smanjila dosta prinose, ali u odnosu na prošle godine dosta bolji prinos. Ipak je bilo dosta kiše u prvom delu vegetacije. Da li to zavisi od zemljišta, ali i od semena? Pa, zavisi i od zemljišta, i od semena, i od đubriva, od svega zavisi. Da li ste vi primenili odgovarajuću i dovoljnu agrotehniku? Pa, u 99% slučajeva da. Dobro, ovde smo danas mogli da čujemo koja se semena koriste ovde na našem području. Da. Za koje ste se vi opredelili? Pa, prošle godine, na lošim uslovima, hibrid 666 i 606 je dao oko 10 tona, znači, izvanredni hibridi. I ove godine imam, ali prošle godine pogotovo su bili super. Na koliko hektara ste zasejali kukuruz? Na 6 hektara. Je to dovoljna količina da se može stoka prihraniti i da ima i za tržište možda? Pa isključivo za stoku, nemamo za tržište ništa za sad. Koliko ukupno zemlje obrađujete s obzirom da nove podatke, verujem da imate registrovano poljoprivredno gazdinstvo? Pa 10 hektara za sada. Imamo u planu da povećamo, ali nemamo svoje zemlje, uzimamo u zakup, malo je teže saradnja, ali trudimo se. Koliko ja znam, a da nisam toliko najbolje, da kažem, upoznat, ali ovde u Baričifliku je jako dobra zemlja i poljoprivrednici se opredeljuju, čak ponekad onako šali kažu Kalifornija, s obzirom da ima... Jeste, a najbolja je u okolini ovde. Dosta plodna, ako se lepo obradi. Dobro, vi ste mlad čovek, sa kim radite u... Pa radim sa majkom i sa sestrom, otac mi je umro i tako, pre nekog godina samo smo nastavili šta je on radio. Koliko imate godina? 24. Jeste oženjeni? Nisam. Biće toga sigurno. Imate dovoljno mehanizacije? Pa uglavnom, da. Jeste starija mehanizacija, ali ima. Tu i tamo šta fali platimo, ali osnovno imamo. I samo da vas pitam na kraju, kako ocenjujete, da kažem, ove subvencije i podsticaje koje država preduzima i lokalna samouprava? Pa dosta pozitivno, evo ja se konkretno bavim tovom bikova, prošle godine je bilo 10.000 po jednom biku, evo ove godine opet, dosta pozitivno.